Grad Kruševac je građanima za Vidovdan ujedno dan grada poklonio koncert najveće balkanske zvezde Lepe Brene. Okupilo se više od 12.000 posetioca da u stare i nove hitove proslave Vidovdan i dožive još jedan u nizu koncert za pamćenje. Propratili smo vaša gostovanja i vaše turneje, videli smo da ste se malo odmorili sa sestrom i to smo videli da ste uživali. Tako je, zaista bio veliki užitak i ova godina je zaista onako, čini mi se kada radimo da radimo, a kad se odmaramo da se odmaramo, zato što su uvijek nekako moji koncerti, uvijek sam koristila pauze da se odmorim i onda se mnogo više umorim nego dok bi se vratila na posao. Ovako sam odlučila sa bendom da ovu turneju sada juli i avgust zaista odradimo onako vrlo udarnički, veoma radno, a posle ćemo u septembru malo da se odmorimo. Vrnjačka Banja posle Kruševca vas očekuje i mogu da vam kažem da se već dosta raduju i spremaju se za taj karneval i za koncert sa vama. Koliko nekada mnogo oduzima vreme, znamo da ste posvećena majka, da dosta vremena provodite sa svojom decom, savete dajete, negde vas pratimo, ja vas pratim još od Svilajnačkog vašara gde sam se vozila na vašaru sa vama, to se sećate, jedne godine u Kruševcu sam vam pričala o tome, na Ringišpilu smo se zajedno vozile i onda kažem, koliko ste vi jedna divna, koliko ste jedna žena koja je narodska žena, bukvalno sad ste Brene, čim izađete odavde, a onda ste mama, supruga i domaćica. Pa, znate kako, ja mislim da je uživljavati se previše u lik koji je na sceni je veoma zaista pogubno za sve one koji su naročito na početku, zato što kolo sreće se okreće i nikada ne znate da li ćete baš uvek biti u tom zenitu da se osjećate 24 sata, da se osjećate kao zvezda. Mnogo je bolje kada radite taj svoj posao veoma profesionalno, jer ja mislim da je suština ipak priče da radite veoma ozbiljno vaš posao, da se svim srcem predate svojoj publici, da imate jako dobre pesme, da imate dobru komunikaciju sa svojom publikom, ali da imate suštinu nekog svog privatnog života, da jer te baterije ne mogu da se nahrane i ne možete, ja potpisujem da čovek ne može da ostane normalan ako glumi zvezdu 24 sata. Drugo, postoji jedna priča, a to je tu priču su dotakli veoma retki, oni uglavnom koji zaista pevaju dugo, a to je da kada je neko dostigao nekakav svoj vrhunac, nekakav svoj alter ego, kada ste napravili puno kilometra i napravili puno u svojoj karijeri, vi nemate razloga da glumite ništa jer ste vi to što jeste. Tako da treba biti prirodan, u stvari budite onakvi kakvi jeste. Ja sam ponekad dobre naravi, ponekad nisam. Tako je, da. I ja kad nisam dobro raspoložena, ja kažem nisam raspoložena, imam neke svoje male bubice, pustite me na miru. I znate kako, uvek mi, nekako mi priznaju to, imam pravo nekako na to. I ja mislim da ipak ljudi koji vas vole i koji vas poštuju, treba da imaju respekt i poštovanja da mi nismo lutke koje smo navijene 24 sata za dobro raspoloženje, nego smo eto obični ljudi koji imamo svoje dobre i loše pa i sjajne trenutke.
Moram ja ovo da vas pitam. Glasanje je bilo Zvezde Granda, svi smo pratili. Ja sam se možda malo iznervirala, očekivala sam nekog drugog i bila sam možda ljuta, ali dobro, sve je to glas publike i negde tu se podržava. Podržali ste Džejlu, podržali ste njen glas, ja sam ipak bila za Milicu. Ja sam i rođena Kragujevčanka, tamo vodim poreklo Svilajnac, Jagodina, pa možda me malo tamo negde vuklo, ali negde publika kaže da je Džejla ta koja je trebala da osvoji nagradu i ona je izjavila da njoj mnogo znači kada je dobila od vas 12 poena. Pa da vam kažem ovako, mi smo sve, naravno, sve Zvezde Granda smo morali da pratimo od početka i prosto se, da vam kažem nešto, postoji ipak nekako, kako da kažem, neko sedmo čulo koje mi koji se bavimo, ili šesto, nazovite to kako god hoćete. To je nekakva emocija koja vam zaigra u stomaku, to je neka aura koju prosto ta deca nose. Tako da svi smo mi osetili, ali nismo smeli između sebe, znači, da komuniciramo, svi smo mi osetili i negde smo predosećali, tačno kada je bilo finale Zvezda Granda, videlo se i osjećalo se da će Džejla da pobedi po SMS glasovima, da će pobedi po članovima žirija. Tako da desilo se to što se desilo, ali znate kako, reći ću vam još jednu stvar. Mi toliko dugo radimo ovaj serijal Zvezda Granda i radimo serijal Nikad nije kasno. Prosto je ona osoba, onaj pevač, pevačica koji se budu jako potrudili sami oko sebe. Znači, Grand produkcija je jedna ozbiljna platforma koja može da vam pomogne da vi izbijete na jedan pijedestal i da vas ljudi vide. Međutim, ja mislim da je dalje, ipak, pogotovo u današnje vreme, kako je Saša Popović napravio novi plan i projekat za Zvezde Granda, vrlo je važno da se na mlade pevače prenosi iskustvo ozbiljnog kolege. U ovom slučaju Marije Šerifović i tako prema Džejli Ramović, kao što će isto tako, ja mislim, sve moje starije kolege koji su, odnosno članovi žirija koji su bili, koji će pomoći isto svojim favoritima i za odabir pesama, jer sada je mnogo toga na njima. Oni moraju da uče, oni moraju da osvajaju srce svoje publike i oni moraju da se izbore prosto za svoje mesto pod suncem. Ako me iskreno pitate ko će od njih biti jako velika zvezda, reći ću vam za 20 godina. Zato što za 20 godina je jedan zaista ozbiljan i dugačak period i da biste napravili jednu ozbiljnu karijeru, treba vam dosta kilometara da pređete, dosta pesama da odaberete i da te pesme publika voli i da te pesme publika prihodi. Možemo da vidimo Aleksandra Mladenović, malo ona je bila u finalu, nije osvojila prvo mesto, ali izuzetno dobro radi. Jer ne mora da znači, mislim da Džejla Ramović zaista ima jednu jako, jako lepu i fantastičnu perspektivu, ali ništa ne mora da znači. Da, ne mora to ništa. Hoću jednu drugu stvar da kažem. Imate mnogo zvezda naših koje su pobedile, pa je to na neki način, nisu se potrudili da pruže publici svoj maksimum. Znači, publika traži, ne, naša publika i publika svugde u svetu stvarno traži emociju i traži jedan kontinuitet, a verujte mi na reč, trajanje je jedna najozbiljnija kategorija u našem poslu. Pesme pune emocija pokazujete kada ih pevate i ja sam, jednostavno mogu kažem, ponosna što sam rasla uz Lepu Brenu i uz mnoge vaše pesme i pojedine pesme ostaju kao pečat svima nama i kad smo tužni i kad smo veseli. Vi imate najvernije fanove, ja sam to i prošli put rekla, gde mnogi novinari nisu ni znali, ali su eto saznali, pa su sad iskoriste kad rade intervju sa vama, to su deca koje vas prate svuda. Negde putuju Slovenija, Austrija, gde ste bili sada, deco? Evo, to je ta ekipa. Mogu da nam se pridruže, da se vide. Dođite, evo, ako hoćete.
Kako si rekao? Kako si rekao slogan? Moram da mi kažeš slogan za lepo Brenu. Bilo kuda sa Brenom svuda. To je njihovo. Ja sam prosto bila, ja sam njih upoznala u Aleksandrovcu i oduševljena sam bila sa njima i oni su rekli nama je Brena sve. I mi sa Brenom idemo svuda. Mi ne idemo na odmor ako Brena ima celo leto koncert. I niko neće ići na more, evo ako mi verujete. Pa ja verujem da, znate kako, ja se već nekako navikla kada dođem da znam da su oni već tu i čini mi se, sada bih već imala problem ako ih ne vidim da pomislim, Bože šta je sada, da nisu došli, da. Tako da, drago mi je, ja se nadam da ću ja uvijek predstavljati radost nekako u njihovim srcima. Nadam se da neću uvijek biti ja sve, zato što oni treba da imaju naravno i svoj privatan život i svoje ljubavi i svoj posao. I ja se nadam da nikada to neće zapustiti zato što je to veoma važno. Grešite, znate šta mi je rekao? Ako moja devojka ne voli lepu Brenu, ne može da se zabavlja sa mnom. Znate za to? Pa dobro, možda je on malo radikalan, ali ja mislim da će on, znate kako, ja uvek mislim da fanovi ne mogu samo da vole jednog pevača, znate, muzika se voli i ja sam uvek volela, ne znam, i Cuneta, i Tozu, i Terezu, i Josipu, i Mikije Jevremovića, i Bijelo dugme, i Zdravka Čolića, i ne znam, mislim, volela sam, volim različite žanrove, volim Montserrat Caballé, volim glumce, volim naše glumce, znači u svakom slučaju, znači, prosto je to jedna onako ljubav prema svemu što je dobro i što nosi jednu dobru i pozitivnu emociju gde ljude prihvatate, ali ja mislim da ja mogu samo da prihvatim dobre ljude, da je to onako glavna osobina i da su to ljudi i deca, naravno, koji se ne stide da pokažu svoju emociju i to je ono što je najlepše. Njima nije teško da kažu nikome ni volim te, ni čestitam, ni ne znam, evo idemo po kiši, ne znam, i ne mora baš sve da bude... Da, ovo je bilo baš katastrofa u Novom Sadu, da. Hvala vam puno. Drago mi je što smo se opisele i što smo se ispričale. Ja vam želim uspešnu turneju. Vidjet ćemo se verovatno i u Vrnjačkoj banji. Nadam se. Ako Bog da. Da samo budemo živi i zdravi. Još godina sto vi da pevate nama, sa hitovima mi sa vama da igramo i da se uživamo. Tako je, da se lepo zabavljamo, da uživamo i koncerti su za dobre i pozitivne druženja, za širenje dobre i pozitivne energije, ali treba da bude i backup ceo, da bude fenomenalno. A vi nama dajete tu energiju. Ja se nadam. Hvala vam još jedno. Pesme su se pevale u glas sa lepom Brenom. Ljubitelji njene pesme doputovali su iz raznih gradova i raznih zemalja. Kako iz cele Srbije, tako i iz komšiluka, Mađarske, Bugarske, Slovenije, Makedonije. A ona je još jednom dokazala da zvezde traju i sijaju dokle god je dobra pesma koja leči i oporavlja.